U večernjem terminu pod reflektorima trening utakmicu sinoć su odigrali i stari sportski prijatelji i veliki rivali Jedinstvo i Lužnica. Oba tima nisu bila kompletna, ali su pružila solidnu partiju. Viđena je prava goleada. Rezultat 5-3. Jedinstvo bolje, pa je sasvim zasluženo stiglo do pobede. Golove za domaći tim postigli su Vasov 2, Matejić, Petković i Ivković, a za goste Piroćanci, Đorđević 2 i Vasić. Jeste, rezultat je danas bio u drugom planu, tako sam i rekao igračima pre utakmice, naravno uvek igramo na pobedu, međutim s obzirom da smo u pripremnom periodu, prvenstveno je bilo da se momci dobro istrče, da se niko ne povredi, odlično je bilo danas, videli smo dobru igru, naravno teške su noge s obzirom na to da je pripremni period, tako da verovatno do početka prvenstva bit će to još bolje. I sami znate, u pripremnom periodu rezultat nije toliko bitan. Fale nam 5-6 igrača, ali opet kažem, to i nije neko opravdanje. Mi već, ovo nam je četvrta utakmica, a igramo maltene nedelja, sreda, nedelja. Malo smo i umorni, možda i prezasićeni. Imamo sad u nedelju opet utakmicu u Beloj Palanci, pa ću polako ćemo više da treniramo nego da igramo utakmice i mislim da će to da bude ok. Narednu trening utakmicu Jedinstvo igra u nedelju s omladincima Radničkog, dok će Lužnica igrati protiv ekipe Rajko Mitić iz Bele Palanke.